Posebno se zahvaljujem ljudima iz Pirota koji su dovezli prvu količinu robe i koji su zajedno sa nama pomagali da se istovari roba iz drugih kamiona, iz drugih gradova koja je stizala i koja je pomagala našim građanima da što lakše prebrode ovu muku. A naročito se zahvaljujem Žarku Kostiću koji je sve vreme bio sa nama i tokom cele noći nam je pomagao.